Povodom se sredstva ovde na Tašmajdanu i čini mi se da je ovo leto u znaku festivala, tako će se i nastaviti, ali do tada, evo, sve smo gledali, pa i vas da se sećate trenutka kad ste prvi čuli svoju pesmu na radiju. Ja se sećam i bilo me sramota, iskreno. Ali onda sam videla da svi pevaju pesmu pa sam shvatila čekaj pa ni ovo uopšte nije tako loše, navikla sam se, okej. Ja sam to bilo mnogo davno, to je 81. bila, ja sam angažao celu familiju, baba, deda, uja, kujna, tetke, teče, i rekao, zovite 202 i glasajte, to je bio hit 202, majke. I oni su besomučno, znaš, sad se vrtelo ovako, zvali i ne zbog toga, ali smo mi pobedili u drugoj nedelji sa nastavnice. Ne znaš, Žiko, imaš veliku familiju, otkud znam, nisam i nija sigurno. To je to. A da li danas slušate vaše pesme? Sad mogu ti reći da čak i ove pesme koje sam ja snimila recimo pre nekih 25 godina ili 20 godina sam počela se stvarno na radio da se ozbiljno vrte i ovaj, nekako mi je drago što neki klinci provaljuju neke pesme koje nisu bile sad kao hit, ali ovaj, vrti se po radio i super. Ali interesantno je to. Ako koliko bi si recelo da neko zamoli za ovo se prava da prestimi da vašu pesmu, što to postala praksa da se mlađe pevače u pitanju, da li bi snimali nešto protiv? Dobijaju, glavno dobijaju dozvolu od nas kao autora i tamo gde smo Radovan i ja kao autor muzike, takođe im ja dajem ovaj, te neke dozvole da to rade, jer pomoć je potrebna tim mladim ljudima, jer i nama neko pomogao kad smo ulazili u priču. Žiko, moram da vas pitam kako ste preživeli ovo leto olimpijade, a i vi, Jelena, sa njim znam da je onda u kući vrlo dinamično. Pa ne, svi kao i svi, mi smo gledali, bili vezani za televizor, gledali smo non stop, možda malo razočarani, što nismo malo više uzeli medalja, ali super smo, mala zemlja, a smo uzeli dobro i uzeli smo dosta zlata, bit će bolje sledeće. A to kako sam ja preživela, moja mama je veliki fan sporta, žena nije u životu potrčala, ali samo sport prati, tako da je ona bila u stalnoj komunikaciji sa Žikom, jer ovaj, ona otprilike znala ko šta kad sve se takmiči, i ovaj, a ja lepo serije, što da radim, jedino kad je nešto bitno. Jasno. Uskoro putujete i u Leskovac, bit ćete i na Roštiljijadi, i rekao ja ovo leto zaista negde u znaku festivala, vratili su se festivali, i čini mi se da se nikada lakše održava ta tradicija. Prethodnih godina su vaše kolege pričale da je zaista teško održati. Sada je to nešto lakše i u tom smislu, jer mislite da je potrebno da se napravi taj krug i da se to uvek desi na kraju, da se vrati? Mi smo bili malo u ilegalu, par godina i nismo toliko izlazili na scenu, sad smo upalili motore i stvarno smo krenuli koncertnu aktivnost koja je onako baš ozbiljna, tako da uživamo u koncertima, uživamo u tom nekom dodiru sa publikom, vraća nas u neke dane koji su bili mnogo lepi i to je to, idemo dalje, to je naš život. Jasno, jer večeras možda ovde i porodica, pričali smo i o toj negde generacijskoj razmeni, možda ovi mladi sad ni ne slušaju radio, ne znamo kako to tačno funkcioniše, a jesu li tu, jel se sluša vašoj kući, kad mi kažem to, mislim naravno na različite generacije. E, mi se nekad, recimo, dobro, iskreno, svi mi u kolima ovaj, slušamo, ali onda, da, onda, ali onda, ovaj, recimo, Žika krene, Žika obožava, ovako samo da vrti, izvini, a ja imam neke varijante koje volim da slušam, pa onda mi se zalepi otprilike tom radiju, ko nemam pojma što se dešava drugde, ali se radio sluša, generalno se sluša, jer ti možeš da radiš druge stvari, neke mehaničke, da radiš, ne znam, evo ja recimo po kući, ja pustim radio, pustim muziku i volim da me nešto iznenadi. I to je meni u stvari super vezano za radio. Vaša pesma, priča se priča, bila mnogo je davno bilo da bi bilo proročko, jedino da smo bili Baba Vanga, ali teško. Pa to je jedino Marina, a mada je ona žena stvarno ovaj, imala te neke proročke sposobnosti. Pokušavamo sad da je ubacimo na listu
pesama za koncert. Ja sam bio protiv toga jer mislim da bilo kakvo stanje koje nije prirodno, rat, ne treba da bude, tako je. Ali ćemo verovatno da ubacimo za neki, možda u sljedećoj godini ćemo ubaciti na listu pesama, vidjet ćemo kako će A kakav vam je osjećaj danas kada znate da su recimo Bogdan Bogdanović, Aleksa Avramović i mnogi mlađi sportisti odrastali uz vaše pesme, a danas recimo osvajaju zlato? Kakav osjećaj to budi u vama? To je meni fenomenalno, pogotovo kad tako sretnem neke ljude koji su poznati u svom faku. Aha. I kao, jao, ja sam tebe obožavala, ja sam tebe... Sad meni je to malo čudno jer kao razlika u godinama je evidentna i naravno prošlo je dosta vremena, ali opet... Koliko mi je drago što znaš ti vidiš, opa, istina, vidiš i klince neke koji znaju sve pesme, moramo da idemo, Ljudi, ćao.